Evo svima ljudi, danas pričamo o jednom, akauntu na Robloxu koji putuje kroz vreme. To sam video od stranih youtubera i stvarno mi je bilo zanimljivo, pa daj da pokažem i vama. Taj akaunt, stavit ću vam slike kako izgleda taj akaunt i to sve. Taj akaunt se joinao 2014. godine i pisalo je i nazvao se Corona 2020. Taj akaunt je sad izbrisan, mislim banovan je sa Robloxa i više ne može da se upotrebljava. Evo jedna slika njegovog skina kako on izgledao i njegov join date ću da vam postavim, kad se joina i kad je zadnji put bio u Robloxu. Meni je tu lično malo čudno, zato što kako je mogo on to da predvidi ili šta već je uradio, ja stvarno ne znam. Video će biti malo kraći, zato što nema puno stvari da se kaže o njemu i meni, lično mi nije nešto previše, ali možda je to neka reč njihova. I samo sam to teo da podelim s vama, zato što jednostavno, možda je on iz neke zemlje gde je to njihova neka reč, njihova reč korona da, na primjer, znači nešto. Zato što puno ljudi se zove korona sad na Robloxu, ali značenje je potpuno drugačije. I jednostavno žele samo da preplaše ljude, ali ljudi gledaju join date. Ali ovaj se joinao 2014. godine i zato 2020. ove godine, uskoro će 2021. Šta je tu bez Aleksinog upozoravanja? To ne postoji video gde Aleksa ne upozorava koja godina. Njegov nalog je bio banovan ove godine zato što su ljudi samo reportovali, nije im se uopšte svidio taj nalog zato što je napisao Corona 2020. Ljudi su mislili da se sprda na taj račun, ali ne znam, ja ga ne bi reportao, pustio bi ga, ali jednostavno, zašto je to uradio? Putuje kroz vreme, to da. U stvari to je možda i nemoguće, ali neću sada pametujem. Jeli da? Neću. I jednostavno, to je to od ovog videa. Vidimo se u sledećem. Ćao!